Kakva je situacija na saobraćajnicama u Nišu i okolini? Šta se očekuje u toku noći ako temperatura padne ispod nule? Reći će nam komandant operativnog štaba zimske službe u Nišu, gospodin Dragan Dimitrijević. Šta se očekuje večeras? Da li su preduzete neke preventivne mere da ne dođe do nekih većih poledica? Dobar dan. Kao što vidite, sneg u Nišu pada, isto takvo stanje i na široj teritoriji van, znači, gradskog jezgra. Temperature su iznad nule, sneg se ne zadržava na kolovozu. Očekujemo u toku noći da će temperatura sigurno da padne ispod nule ili oko nule, da će da se dođe do pojave mraza, odnosno poledice, i preduzeli smo sve mere što se tiče, znači, samog rada i čišćenja tih službi da omogućimo svu prohodnost na svim saobraćajnicama. Na terenu su trenutno u gradu tri ekipe javno-komunalnog preduzeća Medijane. Oni radi na opštini Palilula i opština Niška Banja, koje su sa stanovišta gradskih saobraćajnica najviše ugrožene, dok su ekipe MD gradnje iz Niša, znači, koji radi na lokalnim putevima u pripravnosti, a u gradu će verovatno u toku poslepodnih sati biti bacanje ovog mokrog posipanja da se ne stvori poledica na ovim putnim pravcima gde ide saobraćaj autobuski, znači javni gradski prevoz. A šta je sa drugim ulicama koje su možda u višim nekim delovima grada gde najčešće imamo te probleme? Kada će oni doći na red? One će doći na red čim se posipaju ove ulice iz prvog, da kažem, prioriteta. Za sada nemamo najavu da se u gradu negde zadržava sneg. Dosta je bilo komentara u prethodnom periodu oko nove godine kada je bila ona niska temperatura i dosta snega na društvenim mrežama, da Niš nije očišćen onako kao što su očišćeni drugi gradovi. Prvo, da li se slažete sa tim? Drugo, ako je to tako, zašto je tako? Ja nisam bio u drugim gradovima, znači bio sam ovde u Nišu, sve saobraćajnice su bile prohodne. Imali smo niske temperature u jednom malom dužem vremenskom periodu od nekih 15 stepeni u desetak dana, tada so ne deluje, tamo ulice koje su, da kažem, u senci i koje su uske i na kojima su vozila parkirana, jako teško može da se priđe i da se očisti. Znači, da bi bili ulice čiste i da zahtevamo od nekog da budu čiste, treba i mi nešto kao građani sami, znači, da omogućimo da se to čisti. A drugo, ono, da je negde bilo bolje, a ovde kod nas gore, verovatno u tim gradovima pričaju da je kod nas bilo bolje, a kod njih gore. Vozite se u ovom zimskom periodu oprezno, imajte zimske gume i nigde ne žurite. Recimo, kratak komentar, bulevar Nikole Tesle, drugi deo iznad Niša auta prema naselju Branko Bjegović, je bio pod snegom, dok je drugi deo ulice bio očišćen. Zašto, bilo je očigledno to, zašto je to tako bilo? Pa verovatno ste vi prošli u periodu kada su očistili ovu traku, pa ste videli da je to očišćeno, onda ste verovatno se vratili za sat vremena, bila bi i druga traka očišćena. Diplomatski odgovor, hvala puno na ovim informacijama. Poštovani gledalci, čuli ste, dakle, oprez večeras ukoliko sedate za volan. Moguće su poledice, ali eto, nadležni obećavaju da će dati sve od sebe da budemo bezbedni na ulicama.